Na Belom Timoku vodostaj će biti u porastu do 11. marta i preći će granicu redovne odbrane od poplava kod Knjaževca i Zaječara. Na Crnom Timoku vodostaj će se kretati iznad granice redovne odbrane od poplava. Na slivovima Južne i Zapadne Morave vodostaj će biti u porastu do 11. marta sa kritičnim tačkama na donjem toku Toplice, na Veternici, Ibru i na pritokama gornjeg toka Zapadne Morave. Na Limu i na Drini vodostaj će biti u porastu do 12. marta i dostizaće granice redovne odbrane od poplava. U našem studiju ovog jutra Bratislav Rančić, načelnik Uprave za civilnu zaštitu sektora za vanredne situacije. Dobro jutro, dobrodošli. Naravno, pričamo o ovim aktualnim temama. Evo koliko možemo da vidimo po svim ovim podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Do 12. marta se očekuju porasti vodostaja kako gde, tako je najavljeno. Vanredna situacija je inače proglašena u opštinama Prokuplje, Doljevac, Žitorađe, Zaječar, Negotin i Boljevac. Kakva je situacija na terenu? Gde je najkritičnije? Pa nemamo kritičnih, posebno kritičnih tačaka. Mislim, imamo nešto kod Niša, opština Pantelej, naselje 9. maj. Tako je, juče smo pričali o tome da imali sliku. Znači, tu imamo 50 kuća ugroženih, prodrlo je nešto vode, 50 hektara. Pod vodom dve firme su malo ugrožene, radi se tamo, crpe se voda, ali to i nije izlivanje. To je jednostavno atmosferske padavine i visok nivo podzemnih voda. Podzemnih voda, da. Tako je, znači, to je nešto više komunalni problem koji treba rešavati tamo. A kad pričamo o izlivanju? Kod Đunisa imamo situaciju da je izlivena i tamo je 25 kuća, što ugroženo, što delom poplavljeno. To je otprilike ono i naravno ovo što je Toplica uradila u prošloj nedelje, mislim, odnosno pre 5-6 dana. Imamo evakuisanih nekih još 109 ljudi, mislim, 75 u Prokuplju, 29 u Doljevcu. To je otprilike trenutna situacija i naravno imamo poplavljenog zemljišta. Evo ja sam na početku pitala... Oko 1000 i nešto hektara je poplavljenog zemljišta, ali to su opet u nebranjenim zonama, znači zemljište. I to znači šta? To je tako, mislim, to je, pazite, vidite, nasipi se grade gde se štite neke veće vrednosti, znate, naselja, industrija i tako dalje, to je otprilike tako. Dobro, evo, ja sam vas na početku pitala gde je kritično. Vi kažete nije nigde, ali kad kažete kritično, vi iz sektora za vanredne situacije, šta to znači? Šta je za vas kritična situacija? Pa kad budu ugroženi životi i imovina, znači, mi nemamo nigde sada ugrožene... Ne, pitam vas zato što, znate, kad čujete priče ljudi, stvarno to jesu teške priče i slike, najteže njima, ali pitam prosto iz vašeg ugla kako to se gleda. Naravno, kad postoji ugroženost života i zdravlja ljudi, mislim, to je za nas najteži situacija, mislim, tako je, imovina, rušenje objekata i tako dalje. Jeste ovo teška situacija za ljude kojima je to poplavljeno, ali rekli smo šta je kritično, mislim, o tome se radi. Je li tokom celog dana pratite situaciju na terenu, prohodnost vodenih korita i stanje nasipa? Kako da ne. Znači imamo 80 mernih stanica imate koje mere svaki sat vremena. Znači online, znači imamo pristup sa RHMZ-om, imamo dnevnu komunikaciju, znači dobijamo izveštaje od njih o količini padavine trenutno, znači sve što se prati i stanje meteorološke parametre dobijamo također. I zbog čitavih situacija koje smo imali, nažalost, prilike da doživimo i preživimo ovde u Srbiji kad su poplave u pitanju, dosta se radilo na nasipima, na izgradnji, na ojačavanju. Hoće li izdržati ovu sezonu, ako tako možemo da kažemo? Kako su vaše prosto pretpostavke? Ovakvi vodostaji nisu problem za sistem, izgrađen sistem nasipa. Mi sada imamo probleme u nebranjenim zonama uglavnom. Znači, to je ono gde je grade se kuće i vikendice u onim zonama koje su lako plavljive, znači nisu zaštićene. I iza nasipa nemamo nigde sada probleme. To je trenutno izdržat će nasipi. Naravno, nasipi se grade za neke vode određenog nivoa, mislim, i dok su
one u tim granicama nasipi će izdržati. Dosta primjera po Srbiji i u manjim mestima gde su bez svake dozvole građene kuće, vikendice tamo na mestima gde to nije predviđeno i gde ne smeju da budu baš zbog ovih situacija. Idemo u Zaječar na moment. Beli i Crni Timok su juče bili u porastu. Vladimir Glišić u Zaječaru ovoga jutra. Vladimire, kakva je ovoga jutra situacija na rekama u Zaječaru? Slika divna, sunčano. Slika je divna, sunčano je, dobro ste rekla Dušice. Ovoga jutra Beli i Crni Timok možemo reći da stagniraju. Beli Timok je na kvoti od 220, dok je Crni na kvoti od 330. Što praktično znači da se situacija smiruje. Da li je to baš tako, pitamo našeg gosta Branislava Matića, koji je ovog jutra sa nama, ali čini se da on nije gost, on je domaćin, on je ovde od danonoćno, tako da najbolje zna i najbolje će nam reći kakva je trenutna situacija. Da, u pravu ste kada ste rekli da je stagnacija u pitanju, odnosno zapravo Beli Timok, gledano za zadnjih 24 časa, je pao praktično za nešto više od 35-6 cm. I sada je trenutno u stagnaciji, dok Crni Timok praktično je samo nekih 6 cm u opadanju, tako da i on sada stagnira. Ono što moram da napomenemo jeste da očekujemo otapanje na strani Crnog Timoka, odnosno slivu Crnog Timoka, i to ćemo propratiti ovih dana, tako da nema mesta opuštenju. I ono što Odeljenje za vanredne situacije, da praktično u sastavu štaba grada Zaječara, za vanredne situacije mora da prati situaciju na terenu, ali polako se situacija smiruje. Svi dobro pamtimo 2010. godinu kada je ovdje ovaj čitav predeo bio poplavljen. Čini se da su u Zaječaru ozbiljno shvatili tako nešto i da su ove godine mnogo bolje organizovane. Da, tako je. Sve službe funkcionišu perfektno, što je i rezultat praktično ovoga da nije došlo do izlivanja iz rečnih korita. I sama slika iza nas pokazuje bedem na obali Belog Timoka koji nije postojao 2010. godine i to je praktično bio i glavni razlog zašto je ovaj deo praktično Zaječara bio i poplavljen 2010. Koliko ste stavili vreća sa peskom na najkritičnim mestima? Sve službe preko štaba za vanredne situacije su to radile, znači zajedno vojska, ljudi iz kaznene ustanove iz zatvora odavde iz Zaječara, vatrogasci, javne službe, postavili su negde oko 5000 džakova na raznim mestima. Jedno mesto je upravo ovde ispred nas, tako da je to dalo rezultata da praktično Beli Timok ostane u svom koritu. Da li ima trenutno ugroženih porodica? Trenutno ne i nadam se da će tako i ostati. Hvala vam. Mi možemo da kažemo samo da su čak i iz RTB-a prvog dana poslali teške mašine da bi pomogli ovdje Zaječarcima, da bi sve učinjeno da Zaječar se ne izlije, odnosno da ostane sve onako kako i treba. Dušice. Hvala, veliki pozdrav naravno tebi i tvom sagovorniku. Evo, završavamo i sa ovom temom. Civilna zaštita pomaže svim ugroženima, prati situaciju. I to je ono što je zaključak cele priče i zaključak je da se ne očekuje neka katastrofalna situacija. Ne, mislim da je u ovoj sezoni. U ovoj sezoni, što se tiče ovih tokova, znači u Južna Srbija, mislim, ova dva dana još imamo, posle toga možemo da budemo opušteniji, međutim doći će nam Sava i pitanje je šta će se događati sa Dunavom, pošto postoji ogromne količine snega su u Alpima, rekordne skoro. Ako bi došlo do naglog topljenja, to bi značilo rast Dunava. Tako je, treba sad misliti o tome i o pritokama. Hvala najlepše što ste bili na